grad Kikinda već 11. godinu nekako obraduje svoje najmlađe sugrađane ovom akcijom Kutija želja da Deda Mraz i Dobra vila nekako sa vilenjacima, svima onima koji su ubacili u Kutiju želje koja je stajala nekoliko nedelja ispred gradske kuće, donese paketiće i obraduje ih poklonima, ali i dolaskom onog Deda Mraza u njihove domove i siguran sam da je ta čarolija i magija koju željno iščekuju naši najmlađi sugrađani nešto za što svi mi u stvari živimo, da taj osmeh, da tu radost, nekad malo i iznenađenje kod dece koja vide Deda Mraza, da im je stvarno doneo ono što su nekako poželili i ubacili u Kutiju želja i mislim da nema ničeg lepšeg nego da ih obradujemo i da tu svu radost, veselje, ali i bezbrižno detinjstvo nekako obezbedimo za našu decu. Grad Kikinda ponovo, evo po 11. put, organizuje Kutiju želja, preko nekih 5.500 pisama je stiglo, ekipe vilenjaka obrađuju ta sva pisma, pakuju se pokloni i evo od danas zvanično Deda Mraz sa svojim saradnicima krenuće u obilazak sve dece na teritoriji grada Kikinde. Danas smo obišli 2 porodice, imali smo jednu neobičnu želju. Eto, mala Emilija je poželela da dobije pravu jelku, što je Deda Mraz i učinio, i naravno porodicu Komenić koja nekako tradicionalno onako voli Deda Mraza i nekako zaslužuje mali Mihajlo da mu dođemo u posetu i da ga iznenadimo, što mislim da smo i učinili. I ništa, deco, očekujte u narednim danima da će Deda Mraz ili vilenjaci doneti one poklone koje je grad Kikinda, Deda Mraz, Dobra vila pripremili za vas. Redovno pišemo pismo svake godine i svaki put mu se želja ostvari, uvek dobije jako lepe poklone i stvarno ovo predivan gest grada Kikinde. Kao i svako dete, obraduje se. U suštini on se obraduje šta god da dobije, zahvalan je za sve. Njemu ja mislim da je najveći poklon to što mu je gradonačelnik došao u goste.